širi biznis i da ti neće pevati na slavu. Popo nije meni pitao. Nije meni pitao isto. Rekao je kao da ima neki svoj program. Jesi mu zamerila to ili... Ne, ne, ja poštujem njegov program. Mi smo tu došli da ga podržimo, naravno, i želim mu puno sreće i njegovoj ekipi da budu najbolji u gradu. Jesi mu dala neki savjet za noćni provod ili za... Pa mislim da on to vrlo dobro zna. A ti jesi uzela od njega neki savjet za tri tačke? Pa, rekao sam nekoliko puta da se Filip više bavi. Ja baš slabo volim da odim tamo na ručak, ali da se nešto bavim. Ja se više bavim svojim poslom i na to. A što misliš da ovo budući dopara lokal za ovoj nezbitnoj situaciji? Pa što se mene tiče, ja sam ponela masku, a nadam se da su i ostali. Koliko još nećeš nastupati dok sve ovo traje? Pa na sigurno, pa mislim, avgust je otkazan ceo, nema nastupa, pa ćemo vidjeti kako će dalje biti. I sve daš nikad bolje, vidi se razlika u kilaži, je to znači da si dodatno možda smršala ili? Nisam, stvarno sad nisam pazila, možda sam i dobila kilo. Kako je bilo na odmoru, preko sam nešto? Ili ste još negde na odmor ili ste sad ovdje? Za sada nemamo nikad. Kako se slažete s Andrej i ti? Molim? Kako se slažete s Andrej? Odlično. A kaži mi šta misli samo ono, mnogi tvoje koleginice se žale, nema posla, da nemaju novca i... Pa ja verujem da je mnogima jako teško u ovoj situaciji, ali šta da radimo, šta je tu, moramo da se izborimo i da sačekamo da sve ovo prođe. Da li ti plaćaš svoj bend iako ne rade ili ne? Pa ja sam rekla da sam tu ako treba bilo kakva pomoć. Mislim, mi smo imali dosta nastupa zakazanih, ali sada, ono, 7 dana pre otkažu taj sljedeći nastup i tako to sad u klub ide. Mada i bolje je to da se sačuvamo i da ljudi koji bi možda došli u klub sede kod kuće bolje. Videli smo te da te Milica Dabović javno pohvalila za gest koji si učinila. Znamo da nisi htjela da se sazna za to, ali evo to čujemo. Pa da, ja sam joj poslala poruku da nema potrebe da priča, ali eto, šta da radimo, kad je već rekla. Pa eto, nije mi bilo svejedno kad sam videla njen post na Instagramu, tako da sam poslala i pomogla koliko sam još. Jesi dalje možda u kontaktu? Pa mislim, ne čujem se sa njom svaki dan, ali ono, na Instagramu. Da li si volao da se odrekneš nekih stvari, da smanjiš malo troškove zbog čitave ove situacije, da smanjiš sebi džeparac, kako da kažem? Pa dobro, ja se inače nešto ne bahatim, živim potpuno normalno, tako da nije bilo potrebno se pokaži. Inače si štedljiva? Inače, pa nisam ni štedljiva, niti se razbacujem, tu sam negdje na zlata sredina. Hvala. Hvala vam.